magijom oni plove grozno. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čija ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu, zmajevima da zapruže čorbu. Svi za jednog i jedan za sve. Sigurno oni spasit će sve. Neustrašivi brzi transformišu sve. Avantura u šestom. Levi žmigavac? Radi. Desni ne radi, pregorao je. Crkla je sijalica, ali srećom, tata uvijek ima rezervne. Tome? Šta je? Imaš nešto čudno na vratu. Možda da odeš do doktora da te pregleda. Ma dobro sam. Uostalom, moramo u školu, zakasnit ćemo. A šamanova poruka? Lozinka? Još uvijek ništa. Siguran sam da je u toj lozinci poruka za sat, samo moram da je shvatim. Meni to nema smisla. Kiša, oluja, 0,003 dana. Šta to znači? Ne znam stvarno, ali tata misli da ću da shvatim. Kakve mi vesti nosite, generale Gladius? Visosti, provjerili smo svaki milimetar tropske šume. General Trik je navodno bio tamo na zadatku. Jeste li našli nešto? Ništa ne znam. Ako su vrata vremena tamo, mora da su dobro sakriveni. Da li ja to čujem sumnju u vašem glasu, generale Gladius? Znam da Trik želi da vas svrgne, a dinofrozi su u našem vremenu. Nema potrebe da idemo u budućnost, jer imam sumnju da vrata vremena uopšte i postoje. Ne zanima me vaše mišljenje. Moram da znam da li postoje vrata vremena ili je to samo prevara. Znamo da reč kiša ima 4 slova. A reč oluja ima takođe 5 slova. 4, 5, 0, 0, 0, 3, D. Ništa, ha? Joj, nije ti tata mogao osmisliti nešto lakše. Ha? Izvini, Sveva, šta radiš tu? Mislio sam da te nikad neću vidjeti. Šta je sa Johnom? Tražiš prijatelje? Ajde, ali si upoznao? Pa, mislim da nisu u mom razredu. Žao mi. Zvučiš mi nekako malo razočarano. Moram da priznam da sam se nadao da si došla da vidiš mene. Stvarno? Ostao sam dužan sladoled. Hoćemo li sada? Sada? Zašto da ne? Ha? Okej, gde ćemo da idemo? Kad bolje razmislim, u pravu si. Sačekaj ti, drugarice, a mi se vidimo posle. Ali, Rekla si im da ćeš da dođeš, znači da te čekaju, zar ne? valjda. Vidimo se u parku. Hej, Sveva! Trebalo je da se nađemo. Aj, Alice, otkud vas dve ovde? Iz dvorišta. Zašto? Nemamo vremena. Idemo u salu. Šta se dešava? Pratimo ih, shvataš? To je sigurno taj tajanstveni čovek. Njega pratimo, sigurno njega pratimo.
više. Čućete, Alice. Ne bi trebalo da bude nikog osim domara. Podsjeti me da nikad ne računam na tebe, Bob. Kuda ćete, mladići? Vi idite u laboratoriju, a ja ću da smislim neki izgovor, pa ću da dođem. Znate, moj prijatelj je zaboravio Hajde se sakrijemo. svoju svesku, pa nisam... Samo se nadam da će se John rešiti tog profesora matematike. A ako ne, Dok čekamo, možemo da proučimo mapu. Ajkulina usta visosti. Rockfrost je tamo sakriven. Da li sam siguran da će Dinofrozi da ga nađu? Kobrax i ti nastavite potragu za vratima vremena. Gladius i njegovi će da spreče Dinofroze da stignu do Ajkulinih usta. Uništit ćemo ih. Sledeći Rockfrost je na području koje se zove Usta To Ajkule. je područje na samoj granici zemlje zmajeva i zemlje dinosaurusa. Zmajevi, dinosaurusi, o čemu to pričaju? Ne znam, izgleda kao neka igra. Zašto bi neko uopšte želeo da gleda Ajkuli usta? Sve je pod kontrolom. Šta si mu rekao? Pitao sam jel mogu da dođem na dopunski iz matematike. Šta? prozor je otvoren. Promaja. Nema veze, već kasnimo. Spremni? Idi u prošlost, pobedi budućnost. Napred, Smilodon. Ha, tako je. Pterodaktil! Triceratops! Ha, super! Triceratops! Ti si vođi igre, Bob. Jeste li spremni, momci? Spremni! Dospeli smo u šume zemlje dinosaurusa. Koja je vrsta životinje? Ali kako? Sad ćemo da vidimo. Mora da postoji objašnjenje. Pre minut smo bili u razredu. A sad smo tu. Jel se šališ? To magično svetlo nas je dovelo ovde. Da, znam. Šta je sa Johnom i ostalim momcima? Kiša je povezana sa vatrenom kišom i letećim zmajevima. A 000, jel to odbrojavanje? Sagnite se. Zmajevi ratnici lete tačno iza naših glava. Ako trupe generala Gladiusa patroliraju ovuda, to samo znači da je Rockfrost negde u blizini. Mudar zaključak. Šamane, šta imate da nam kažete o ustima Ajkule? To sada ne bi trebalo da vas zanima, Dinofrozi. Da. Matori, daj prestani već jednom s tim zagonetkama. To nije zagonetka, Johne, to je predlog. Sigurno postoji
Hajde pitamo nekog. Nema nikoga. Dinosaurusi mesožderi pod imenom Abelisaurosi žive u blizini. Transformišite se. Jednom i ja da se složim sa Starkeljom. Kao da borba sa zmajevima nije dovoljna, sada moramo da brinemo i o kolegama. Možda je slep i ne vidi nas. Može da nas nauči. Otkud ove devojke tamo? U zapci smo. Ja sam vegetarijanac, to je super. Molim te, razmisli. Nemamo izbora, moramo da pređemo most. A šta ću sad? Kako da im pošaljem poruku i kako da im pomognem? Dobro, postajemo usamljeni. Da, hvala na društvu. Užarena vatra. T-Rex i Smilodon, oklop gladijatora! Ko bi rekao da ću ikad bežati od dinosaurusa? Razljutile smo ga. Kako to misliš? Grize konopac. Most će se raspasti. Gotove smo. Ajde još malo. Požuri. Jesmo li žive? U pomoć! Sveva! Nekoju opasnost. Dolazi sa planine. Idi pogledaj Erika, ja ću vrši. Budi oprezan, kapetane. Osjetite vatru poraza. Erik ide da ih spase. A ubrzat ćemo ga malo. Snaga Rock Froza, krila svetlosti. Bravo, Bobe. Sad idemo da ih spasimo. Ne puštaj!
tako grozni. Hej, vrati se! O, hvala, ne bismo uspeli bez tvoje pomoći. Misija završena. Sada moram da pomognem Tomu. Moć Rock Froza, opaka snaga! To moguće. Previše ih je. Ovo je igra o kojoj su pričali John i njegovi prijatelji. Njihova borba. Hoćeš da kažeš da smo završile u igri? Igra ili ne, kakve veze s njom imaju John i njegovi prijatelji? Pitam se kako su devojke dospele ovdje. Ja ću da ih zaštitim. Zašto nas je doveo ovde? Već je mogao da nas pojede. Istina. Dragi kao i onaj drugi. Hvala. Stani. Mi hoćemo kući. Super, sad smo zarobljene u pećini, a jedini ko zna da smo ovde je praistorijski tigar. Došlo je vreme da iskoristim novu kartu. Evo! Napad Rock Froza, neodbranjivi udarac! Izgleda kao da smo gotovi, momci. Da, slažem se. Ajdemo odavde, uskoro ćemo krenuti. U školi smo učili da pećine često imaju dva izlaza. Pogledajte. Ne možemo da se popnemo. To se zove penjanje. Lako je. Kako znaš da je lako kada nisi probala? Za sve postoji prvi put, zar ne? Ova avantura je 100 puta bolja od našeg parka. Dobro, ajde da probamo. Devojke, idemo. Ej, šta se događa sa mojom čigrom? Svetli? Moja čigra se također transformiše. Da, ovo je sigurno nešto jako važno. Da li je koristimo na isti način? Mislim da ćemo uskoro da saznamo. A kako to misliš da saznamo? Stvarno radi. Promjena ove čigre je spektakularna. Efikasna je kako i za napad, tako i za odbranu. Da, John nam je pokazao. Naše čigre se menjaju i po potrebi postaju sve moćnije.
Vreme je za polazak. Idemo po one 3 napasti. Kao da nam je trebalo još problema. Hej! Neverovatno. Uspele su same da se izvuku. Samo da ne postavljaju previše pitanja o Dinofrozu i o spašavanju sveta i o tako tome slično. U redu, John. Šta se događa? Ni mi ne znamo ništa više od vas. Želite da verujem da nikada niste vidjeli ovog dinosaurusa koji se borio sa zlim zmajevima? Dinosaurus? Zmaj? Ne znam. Sve je super. Naša tajna je sigurna. Ne verujem vam. Da, u praistoriji smo. Vi se ponašate kao da je sve u redu. John, poslednji put te pitam. Objasni nam šta se događa. Ti im reci tome. Ne brinite, izbrisao sam im sećanje. Neće se sećati ama baš ničega. Dobro. I hvala vam što ste nas upozorili ranije. Drugi put, pazite, Dinofrozi. Hvala. Hoćemo. Tome, jesi li uspeo da dešifruješ tatinu poruku? Još uvek nisam, ali ne odustajem. Ući ćemo u šifru, siguran sam. Upravo sam čuo da je Gladius poražen. Dinofrozi deluju nepobedivo, vaša visost. Kako ćemo ih pobediti, Necerone? Imaju slabu tačku, generale Glad. Zar nisi spomenuo da ih brine pomračenje? Svakako, Necerone. Moramo da saznamo zašto ga se boje. To im je jedina slabost za koju znamo. Iskoristit ćemo je. Limun i čokolada. Zvuči čudno, ali to su mi omiljeni. Ja volim lešnik i višnje. Kao sunce i mesec, a kad su zajedno stvaraju divno pomračenje, Johne. Vidiš, to mi nikad ne bi palo na pamet. Dobra fora. To je to. Tata, sećam se. Uvek si govorio kad si u mraku moraš da imaš bateriju. Riba, Oluja, 0003 dana. Naravno. Registracija tatinog auta, to je ta lozinka. Da, uspeo sam, tata. Sada mogu da pregledam fajlove i konačno da rešim zagonetku oko tvog misterioznog nestanka. Snaga imaju čarobnu moć. Čudesnom magijom oni plove kroz noć. Da bi spasili zemlju moraju da budu brzi sad. Čira ih vodi u zemlju drevnih zmajeva. Neustrašivi momci moraju da zauzmu stav. Superheroji su spremni za borbu zmajevima da zapruže čorbu. Svi za jednog i jedan za sve. Spasit će sve. Neustrašivi brzi transformišu sve. Sad je stalo zemljom je dete malo. Heroji jaki ko grani, zajedno oni su pravi titani. Niko im sada ništa baš ne može.